Pokušajmo ponovo. Samo ovaj put pazite na krila. Izgubile smo ih. Nestali su svim tim oblacima. Stella, možeš li nešto da učiniš? Tražim jasan obris sunca, to je dobro za moj ten. Čistač oblaka. Spremi se za ples, Stefana. Okej, muzo, sad je tvoj red. Nema frke. Moć skladnosti! Jel moguće da su gospodarice pogrešile? Sparks izgleda mrtvo, samo hladan goli kamen. Hej! Šta sam to sad osjetila? Osjećam nešto moćno. Hajde, Blue. Čitaj. Da, da! Sad vas sve imam. Osjećam moć zmajeve vatre i cijeli čopor onih jadnih vila čuvarki. Ali koliko moćne one mogu da budu da zabrinu moje gospodarice toliko? To se mene ne tiče. Ja imam samo jedan cilj. Šta piše? Nemoj mi reći. Ne, piše da su tvoji roditelji... Ne mogu da pročitam. Ne znam šta piše. Nećeš ni morati. Pazite! Svi se odmaknite. Nemaj straha, mlada Bloom. Ja sam Lord Bartleby. Bio sam pisar tvog oca i službeni čuvar ove knjige. I čekao sam te puno godina, princezo. Čekao si mene? Pa naravno. I jako sam srećen što vidim da si dobro. Kada su drevne veštice napale Sparks, tvoj otac rizikovao život da zaštiti tu knjigu i sačuva je za tebe. Znao si moje roditelje? Molim te, reci mi, jesu li živi? Knjiga. Evo, poglavlje je o Oritelli Merion. Tvoji roditelji bejahu zadnji vladari Sparksa. Hej, evo njihove venčane fotografije. Nije li ta haljina fantastična? Jednostavno je prefantastična. Pogledaj im oči, toliko je snage u njima. River. Ima još. To je sigurno Dafne. A pogledaj. Obe ste preslatke. Bartle, slušaj, pokaži nam još sličica naše bebe Bloom, molim te. Kako molim? Nemoj da nas zezaš, knjiga je debela, sigurno ima gomila slika. Žao mi je, gospođice, samo ovo ovde. Izvinjavam se, ali moramo požuriti. Vreme ističe. Ti si tako dosadan lik. Dobro, okrenemo li stranicu? Wow. To je društvo svetla pre njihove bitke protiv zlih veštica. Direktorka Faragonda je takođe tu. Pogledajte kako je mlada. Još jednu stranu, Bartleby. Moram da znam šta se dogodilo. Čudno. Nema odgovora. Roditelji su ti nestali u pećini Obsidiona, a čak ni ova knjiga nije sigurna šta se desilo iza tog mračnog praga. Znači li to da su mrtvi? Ne, princezo. Samo su izgubljeni. Bojim se da ništa više ne znam. Ne verujem. Knjiga sudbine je slepa ulica. Halo, Lorde Bartleby. Knjiga zna sudbinu svih članova Sparksanske kraljevske porodice, zar ne? Pa, naravno da znam. Znači da postoji poglavlje o Bloom? Naravno! Zašto se toga nismo pre setili? Da! Ako je Bloomina sudbina da traži svoje roditelje? Ta knjiga može da nam otkrije gde su. Šta je dođavola to? Ko je tamo?
Ako tako želiš, Bloom, možemo da okrenemo stranicu i da vidimo šta knjiga kaže o tvojoj sudbini, ali upozoravam te, to može biti jako opasno. Spremna sam, Bartleby. Moram da znam. Jako zanimljivo. Tvoja čitava sudbina temelji se na jednom proročanstvu, koje je poznato od vremena najstarijih Sparksanaca. Na raskrsnici puteva bez kraja. Demoni kamena vode u ponor zatvorenih ljudi. Kralj bez krune spasit će kralja izgubljenog kraljevstva. I družina šestorice u odbrani svetla će sijati blistavom snagom u zlom mraku. I jednom izgubljeno još jedan put će biti pronađeno. Ani ne razumem kakve to veze ima sa mojim roditeljima. Vredila si osjećanje knjizu i Bartlebyu. Blediš kao jeftina odjeća. Moje vreme u ovoj dimenziji ističe. Kada dođe vreme da dodam stranice knjizi Sparksanske kraljevske porodice, nadam se da ću se vratiti. Sada vas ostavljam, bila mi je čast, princezo Bloom. Bartleby, šta poslednja stranica moje budućnosti zapravo kaže? Ne kaže ništa, princezo. Ništa, ali šta to znači? Znači da tvoja buduća sudbina još nije napisana. Ti ćeš morati biti ta koja će da odredi kraj ove čitave priče. Ne zaboravi to nikad. Zbogom. Čekaj, Bartleby, molim te. O, Riven. O, Dajte mu mesta, ne pravite gužvu oko njega. Odnesimo ga nazad u Alfeju. o, Riven. Riven, čuješ li me? Muzo, opusti se. Koliko je tvrdograv, kladim se da će useti i pre nego... Riven, dobro si. Uspela sam. Izlečila sam Dobrodošao natrag, Riven. Falio si nam. Riven? Koliko prstiju vidiš, prijatelju? Hajde. 2, ali ja ti sigurno nisam prijatelj, patetiko jadna. 2, ali ja ti nisam prijatelj. Sad kad ste svi slabi i zbunjeni, sad je najbolji trenutak za pravi napad. Onda napred, Mandragoro. Nemoj slučajno da se vratiš praznih ruku. Krug obsidijana, kažeš? Znači, čuli ste za to? Znate li šta je to? Nažalost znam, dušo. Kažu da je to tajni ulaz u mračno i užasno mesto. Beskrajna dimenzija najvećih strahova i bola. Strašna slika koju smo vidjeli u knjizi sudbine, to je bio obsidijan. Znači, to je područje strave gde su zatvorena čudovišta i najgroznija stvorenja. Da, priča koju svako dete u Magicsu čuje kad je nevaljalo je istinita. A vrata crnog kruga obsidijana drže zlo na sigurnom. Baš tamo su 3 drevne veštice preporođene. Znači, moji roditelji bi mogli biti... Nadajmo se da ne. Svako ko uđe u obsidijan izgubljen je zauvek. Zaražen beskrajnim zlom. O! S moćima mojih velikih gospodarica ništa me ne može zaustaviti. Skrnjekit ću posljednji tračik života preostao na celom Sparksu. Stella, šta se tamo događa? Ne želiš da znaš? Svi smo napadnuti. Bolje da se presvučem. Školska godina je tek počela, Alfeja je puna bila To prvakinja. znači da nam neće biti od pomoći. Specijalci, vreme je za akciju. I dobro zapamtite, cure, kada tu čaroliju izvodite napad. Bez panike, devojke. Čudovište! Ne bojim te se! Super vibracija! Hoćeš li još malo? Dobro. U ime tamne moći zapovedam ti da... Sram te bilo, mala. Nema potrebe da koristiš crnu magiju u borbi protiv čudovišta. Osim toga, treba će više od jedne bube da zaustave starog učitelja transformacije. Mnogi su
želi zauzeti Alfeju, ali onaj koji to prvi uspe neće biti džinovski crv. Vatrene oštrice!